Evo, na primjer, eto, videli smo, ne znam koliko se je to upućeno, eto, i Slobar Danović izbacuje album i jednom je javno na Instagram svom pohvalio svoju suprugu kako mu je ona najveća podrška u odabiru pesama i ona ima taj sluh i njuh da oseti koja je pesma dobra ili šta je to dobro što publika voli. E, da li imaš i ti taj, tu podršku, kažemo, od Luke, to možda i od Ivice koji su to muzikalan, pa njih pitaš za savjet, kako je pesma, da li možda prođe među narodom, među ljudima, da li ovo da snimam, da li ne? Pa naravno da imam podršku i da naravno da oni da da svi volim da čujem tuđa mišljenja, ali volim da na kraju uz sve producente odlučim sama donekle, ali i zajedno sa njima šta bi moglo da prođe. Da. E sad kad pitaš mnogo ljudi za mišljenja, onda ti se pomeša sve živo i i onda možda to toliko i nije dobro, ali naravno nekim bližnjim osobama koje su pored mene, naravno da ću uvek pustiti i naravno da će mi oni dati svoje mišljenje, tako da. Da, evo i Prijevićka je napravila, kažemo, karijeru da poželeti je, tako je na mlada pevačica koja isto počela da peva. Jeste, mene dosta poredi sa njom, da. E, zato ti kažem, ona isto pevala dosta ovih veselja i svirki po Berlinu i po svim, eto kažem, po celoj Evropi i ti nekako ideš s njenim sličnim tim putem i to samo se baziraš na svoju karijeru. Eto, ovdje ima dosta kolega koje ćemo i kasnije i pitati kako, eto, kada uporedimo, eto, napravila je veliku karijeru Prijevićka i postavila je domaći zadatak mnogim, da kažemo, pevačicama. Eto, da li možda te imponuje to što te upoređuju s njom, jer mala je razlika između vas dve što se tiče godina. Da li ti je ona možda, da kažemo, reper i neki, kažemo, ne uzor, nego eto, da ideš tim putem da napraviš karijeru kao ona? Pa, Aleksandar i ja se poznajemo privatno i naravno, već duže godina se i družimo i ja sam rekla više puta da zaista ona je za mene jedan, možda čak i jedini, mislim, naravno, ima dosta jako dobrih ženskih vokala na našim prostorima, ali za mene od neke mlađe, a opet starije od mene generacije, opet je ona neko koja je najviše po meni najbolje uspeo. To sve s pesmama i njenim kvalitetom? Sve sa njenim, apsolutno mislim da je kvalitet u pitanju i naravno pesme, odabir pesama. Ovaj stvar je od trenutka do faktora sreće, do svega, naravno ima svega tu, ali naravno da mi imponuje zato što ja sam mlađa od nje, a opet uvek mlađe kolege porede sa nekim starijim, kao što su nju poredili sa, eto, Cecom, tako mene porede sa njom, porede me i sa Cecom i šta ja znam, naravno da mi imponuje, zašto mi ne bi imponovalo, mislim, Aleksandra je najbolji vokal na našoj. Evo i, kažemo, Aleksandra je postavila neke rekorde i svako je čast na tome, eto, mogu te pitam baš, Teja Tirović isto dosta napredovala i jedna zvezda usponu, kažemo, mislim, ona je već sad mega zvezda i kada, eto, porediš, ti si išla na koncert kod Aleksandra ili kod Teja, na koji si kod? Apsolutno moram da kažem za Teju, zaista podržavam Teju u svakom smislu i svaka je čast na dosadašnjem uspehu, stvarno sve pohvale. Što se tiče te i Aleksandre, bila sam na Aleksandrinom prvom koncertu u Beogradu, a kod te nisam bila zato što sam taj dan radila i mnogo mi je žao što nisam bila tu, ali naravno sve sam ja to ispratila i pohvalila i zaista, mislim, svaka je čast, mislim, devojka je zaslužuje apsolutno. Ja nisam fina što je uskoro izlaze tvoje pesme, neću mnogo da te davim oko toga, ali to možda vam otkriješ kad izlaze, da li je to album ili su singlovi?
I kad će biti pesma? Pa jedan onako projekat što do sada iskreno nisam radila. Moram da kažem da je to onako poveći projekat, tako da ne bih toliko da otkrivam sada, ali do da kažem, eto, do leta bi trebalo da izađe. Najkasnije. Do leta bi trebalo da izađe. Evo sad, dakle, pogledamo, bliži se i Eurosong. Kako komentarišeš, evo, ko je za tebe bio favorit? Evo, sad kad su odvojili su se Breslica i Teodora, i ne znam da me, evo, ti, evo, da si birala, da si bila u stručnom žiriju, kao što je Marija Šerifović, MC, kako je bila, MC Sajsi, jel tako? Da. MC Sajsi i ovaj Žika Zana i drugi, da li bi ti, kako bi ti glasala, koga bi ti preposlala od njih dve na Eurosong? Joj, pa ne znam, mislim, ja ne volim da to, da ja nešto tu mnogo odlučujem o nečemu i da kažem... Prvo, koja ti je pesma bolja? Pa dobro, mislim... Ko je bio tvoj favorit? Znaš kako, ja to u početku nisam mnogo ni ispratila, ali i Teodora i Breskvica imaju potpuno dva različita fazona pesama koje su predstavile na Beoviziji. I zaista, meni se sviđaju obe pesme, moram da ti kažem. Dobro, obe, ali koji bi preposlala na Eurosong? Ajde sad ono. Pa dobro, eto... Ti si bila u takmičenjima i znaš kako je to, nije lako i odabrati i uvijek bude neprijatno, uvijek želiš da budeš najbolji i ti imaš iskustvo o tom, eto, s obzirom da si se eto relativno skoro i takmičila, pa eto, koji bi ti pesmu izabrala i da kažeš, evo, mora da ide na Eurosong, to je to. Pa mislim, eto, opet ću ostati suzdržana, neću da, kako se zove, da nikoga izdvajam, jer prosto mislim da su obe devojke zaista kvalitetne, imaju obe dosta talenta i jedna i druga stvarno imaju vrhunske pesme. Jel znaš barem tekst od, eto, kažemo, Gnezda Orlova ili... Znam i jednu i drugu. Pa ajde, koja ti prva bana pamet, ajde, neki refleks. Ajde jedna. Opa, sam si morao. Pa evo ovako, kako ide. Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda. Onda idemo, evo, Breskvicu. Oblak sivi sakri nebo. Kako ide? Eto, eto neki delić. Eto neki, dobro, eto neki delić, to znači, ljudi, dragi naši gledalci, da, eto, tebi je favorita. Meni su, ne, Boro, znači, nisam niko, ne izdvajam. Zaista, kao što sam rekla, obe moje koleginice imaju talentovane su obe i pesme su im obema različite i drugačije i prosto, mislim da o tome treba da odlučuju ljudi, a ne ja. Da, eto, neće Milica Jokić odlučiti, ali mi smo ljudi odlučili da pogledamo još jednom kako je to Milica napravila atmosferu u Berlinu na koncertu Kafana na Balkanu i kako je podigla publiku na noge. Kad si ti pevala, su svi igrali, džuskali, moram da kažem, ti si bila... Pa svi su boga mi ustali, ja sam zadovoljna, srećna. I znaš kako, ja kad dođem na nastup, ja sam raspoložena, vesela i mislim da to ljudi primete, opuštena sam i ljudi vole tu neku iskrenost i kao kakav si ti. Pa ima bakšiša tu kad... Kaj si srećna kad ima bakšiša, kad je ono ili... Pa dobro, mislim, naravno, svako je srećni kad ima bakšiša, ali tako? Da, tako je, svako je srećni kad ima bakšiša, mi smo srećni ljudi, zato što... Pozdrav za Red televiziju i... I uživajte, tako je. Jutro, dobro jutro svima. Da, Milica je sad, eto, uhvatili smo je da snimimo jedan intervju ovdje sa njom i meni je drago da je to bilo baš ovdje u inostranstvu, jer ona stvarno, devojka, ne može nekad i da ustane i da stigne, da dođe kod nas, ali zato smo je sad... Ali sam više puta obećala da ću doći i tebi i Milici i ovim putem pozdravljam Milicu. Tvoju Milicu, i da se izvinim, evo, javno što nisam... Ma ovo ispalo još i bolje, i pevala si, i uživo, i Ordis Band je bio, i sve je tu bilo kako treba. Ljudi, uživajte, sa nama je bila Milica Jokić i samo još jednom ostali, nisi nam rekla kad izlazi ta pesma? Pa rekla sam ti... Pa, april, maj. April, maj, pa to je, ljudi, evo, počelo je proleće. April, maj, april, do kraja aprila, početak maja, eto. Početak maja, taman, ljudi, vidimo se. Novi projekat. Novi projekat, taman uz proleće, Milica Jokić, živeli. Ljubimo vas, čao. Let me hold you, let me hold you, let me hold you, let me hold you.
više svi se jedno, a ja sama ću skoći sad i do tvoju